Aldi dedi. Šta je ovo, majko, bogo? Samo da te vidim. Umari me. Kako je to čudo? Ne valja što si mi ovako došao po čamac. Ali, ajde, dobro. Uđe. Koliko je ovo čudo, brale. On još ima snage, e. O, baki. Umere do ove. Sad ćemo ga jučamat. Jebi ga, lep je, pa 10, 11, 12, tu je nekde. Ali uđe. Au. Ej.
sve majsa po kilim je redovim. Dobre. E, moj šarančić, mene si našao zjebavati. E ti ta usta. Aj, joj, jel sam ga prošio, brale. Kako je uvačeno? Nemam pojma. A? Ma nešto ga prošio, čudo baš. E, nadam mi to isključio. Aho. Majko ti jebe. Aho. Oho. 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 Aha.